kako, šta ja pojedim za kigenu? Šta ja ne krenemo? Za kigenu koristim obično što je vi, ali malo drugačije. Evo koristim, znači koristim ovu Hello Kitty pastu. Koristim ovo za čišćenje lica. Samo djeca ovo mogu koristiti od 7 do 8 godina. Tako da ja imam 6. Pa, dakle, onda koristim u kom četkicu, na to ko vinikor. Ovako, i koristim u kao mini krpicu koju imam ovdje oko neke tačkice. Ovdje bile. Evo, sad postavim to da ne bude mokro. Pa možemo da krenemo! Prvi trag je da ću da ovdje četkicu i da upadu vodu i da pohvatim. Uzimo kalodont, otvorim ga i sipam. Lopnem i ostavljam. Zatim da ću da malo razmažem, zato što ne volim baš kure vude puno, pa pošto vodu da pomazim. Ne volim baš puno vude. Imam kalodont, zato što kalodont se ljutim. Ja ne volim tako sada da malo ne vodu ljuti. Ovo je moj nije ljut, miriš na jagodom, tako da mažite slobodno da se ne vrnite da neću i da je auto. Obzirom da se umijete vrele vode, zato što ja to tako koristim. Pa može. Vrelo. Dobro, da pojmo. Tako da završila sam s opranjem zuba. Sada se obrišem ovim normalnim peškirom, neću mini, zato što mi ne koristim za druge stvari. Sada sam se obrisala, da bude vam suho lice, da bi mogli da koristite ovaj mini krpice prelepe. Sada prelazim na drugi nivo. Za ovo ću vam trebati jedno sa lisićem sad da uzmemo i da otvorimo i da sipamo. Otvorim ljudi. Izvinite. To je ovako. Ja. Ovako da vam nekako. Moram da otvorim ovo. Obično pastilje. Vi mi ovo možete da otvorite. To što mi nao bude. Evo ga ljudi, konačno! Pa, gdje ste mi krpiti, evo ih. I sada ću kao da stavim na ruku. Ovako. Ovako. I ću
sa ste mort. Non ho mai capito. Io non divento con un piccone, ecco qua. Non è così con Kakva sam? Da, kako sam uživa? Ne znam da kako izgledam uživa. E sad će on gledati da mažemo nekako mastano. Nekako ligove kada pogledaš sa strane. To je tako nešto slično. I vidi, obavezno oči da vam bude čistan. Moram gledati da poženim stvarno, jer je ovo teško izumivati. Zato što, znači obrve. Čumaj, obrve su mi pune nekih onih šljokica. Inače, ovo se zove Baskill. On ne znam. Ne znam stvarno, ali pasari za nešto. Pa da okrenete drugu stranu da imate lice ili nešto slično. Samo ljudi imate bez tapšanja. Ljubo je bravo. Slipilo. Moram požuriti ljudi stvarno, ali ovo se ne jednom mogu skida. Što da radim? Znači da bi ovo... Ljudi, ja moram još jednom... Da operem ovu krpu. Ljudi, gdje ne znam. Znači što sam morala da se moj krpice vidi. Ko zna šta je u njima. Joj, ljudi, ja isto više i da smazujem. Joj, ljudi, moram se umiti normalno. Ne normalno. Ljudi, ovo mi je poslednji put da radim ovo. Izvinite ljudi, ali ovo sam jedva skinula. Jedva. Sad sam joj završila. Sad ću sve ovo da pospremim. Ili tako mi je čisto lice da poradite. E sad ću... Eta mogu i ja pegla. To je moja sestra. Ja sam završila. Mogu i ja pegla. Ja sam završila. Sada sam završila i pogledajem kako mi je lice čisto. I da, vam se obavezno svi da ovaj video lajkujte, komentarčite i preplatite se na moj kanal. Ćao!